Gospodine Žikeću, evo mene ponovo, dobar dan. Dobar dan. Vama hvala za ljubaznost. Naravno, vi se godinama borite sa tim i nekako verujem da je ovo sastavni deo vašeg života i ovakvi razgovori, saradnja. A eto, našao sam se i ja tu u vašem, da tako kažem, okruženju da pokušam da pomognemo i našem Mihajlu. Vi i ja smo razgovarali pre neki dan i ostalo je ono što je u ovom trenutku aktuelno. Dok vi nastojite da Ataluren može da se koristi za ovu decu koja ne hodaju, ono poslednje što ste rekli, ja sam sinoć sa Anom razgovarao, a to je fizijatrija. To su vežbe koje treba da rade fizioterapeuti, jer je to veoma ozbiljno. Ja moram sada da kažem, prošlo sam propustio, da se zahvalimo gradskoj upravi, školi Vuk Karadžić, jer Ana, odnosno Mihajlo, dobili su pratioca i Mihajlo svakog jutra, on je sad peti razred, voze ga u školu i vraćaju iz škole, što je sigurno veoma značajno. To vi dobro znate jer ste se i vi za to borili. Hajmo sada da pomognemo savetima i konkretnim predlogom kako da mi u Pirotu obezbedimo fizijatra. To vi ne znate, ali koliko je to potrebno? Pa evo što se tiče znači u razvoju opšte Duchennove mišićne distrofije jako je bitno da kažem ti dečaci minimum 5 do 6 puta nedeljno rade vežbe, bilo da te vežbe radi fizioterapeut, bilo da određene vežbe mogu da rade i sami roditelji. A cilj tih vežbi je da se, da kažem, odloži stvaranje kontraktura i da se što duže održi funkcionalnost mišića. Znači, to su vežbe koje pre svega, naravno, trebalo bi da su za to fizioterapeuti osposobljeni. Mi kao udruženje roditelja dece obolele od Duchennove mišićne distrofije smo napravili priručnik sa vežbama koje treba da se rade sa dečacima i taj priručnik je dostupan kako na našem sajtu, tako smo, da kažem, odštampali i određeni broj primeraka. Taj priručnik je pre svega bio namenjen roditeljima dečaka, ali je takođe namenjen i stručnim licima, odnosno fizioterapeutima, kako bi i oni bili edukovani koje vrste vežbe mogu da primenjuju za dečake obolele od Duchennove mišićne distrofije. Ono što je jako bitno, znači bez obzira koja se terapija primenjuje, ove vežbe su neophodne da se rade, da kažem, već od ranog uzrasta i one su prilagođene opštem fizičkom stanju dečaka. Znači, mi tu imamo vežbe i za dečake kada, da kažem, oni još uvek samostalno hodaju, ali imamo i vežbe kasnije kada je, da kažem, prestane mogućnost hoda. Međutim, onda su vežbe su fokusirane na gornje ekstremitete i na zglobove i u svakom slučaju je jako bitno da se te vežbe sprovode, kao što sam i ranije rekao, minimum 5 do 6 puta nedeljno. One se obično traju do nekih sat vremena dnevno, znači to nije, da kažem, neki dugačak period, ali su one od vitalnog značaja za produžavanje funkcije ekstremiteta i jednostavno te vežbe omogućavaju kvalitetni život dečaka. Ja ću pokušati da vidim da li u bolnici ima ljudi koji su vični tome, s obzirom da privatna pirotska ordinacija u ovom trenutku nema mogućnosti. Interesuje me da li može da se rade vežbe u kućnom ambijentu ili je potrebno da budu i tamo u ordinaciji, s obzirom da vaš sin to radi, koliko sam vas razumeo, kod kuću.
Tako je, znači može, apsolutno te vežbe mogu da se rade u kućnim uslovima, praktično od rekvizita to je najbitnija, da kažem, strunjača, da ima podloga na kojoj će, ali za sve drugo, da kažem, nisu potrebe neki specijalni uslovi za izvođenje ovih vežbi. Da završimo samo onim što ste mi rekli, da ponovimo. Vi očekujete da Ataluren za ova tri drčaka eventualno dobijete dozvolu, neka da Bog, do kraja godine? Tako je, tako je. Mi se nadamo da bi do kraja godine to moglo da bude dostupno i za dečake koji ne hodaju. Gospodin Žikiću, mnogo vam hvala. Hvala i vama.